stalno pričaju kako sam ja neki bogataš iz kruga dvojke, znaš, sa šampanjcem. Da, naravno, i glumio sam u najgledanijoj dečijoj seriji. I onda je taj penzioner rešio da uzme pravdu u svoje ruke, pa izvadio pištolj i to je onako bila frka panika. Ironija sudbine je da sam dao glas u svemirskom basketu Speedy Gonzalesu. Jesi li ga montirao? Moram i ja da pogledam YouTube da vidim o čemu se radi. Sigurno je nešto izostavljeno, pošto tako ja sam svaštar u stvari. Iako se sada, mislim, fokusiram naravno na ono za što sam se školovao, a to je film, video i televizija. Da, zapravo sam svašta radio u svom životu. Imam podcast u kome moji drugari stalno pričaju kako sam ja neki bogataš iz kruga dvojke, koji je imao sve igračke koje je hteo i kao detinjstvo je bilo ono, znaš, sa šampanjcem umesto sokića. Nije baš tako, ali nije ni daleko. Moje detinjstvo je bilo sasvim okej do 90-ih. I stvarno sam imao sve masterse koje sam hteo. I putovali smo u Trst i kupovali gluposti, tako da, mislim, ono kao, okej, stvarno je bilo super. I da, naravno, i glumio sam u najgledanijoj dečijoj seriji, ali to je o tom potom. Taj događaj je samo ostavio gorak ukus u ustima na te 90-te. Zato što to je nešto što je moglo da se desi tada, da neko potegne pištolj na tebe zbog mleka koje je za mlađeg brata. Moj brat je 10 godina mlađi od mene i on je tad bio mali, jako mali bio. I nije on tada bio tu, ali bila je restrikcija mleka, mogao je svako dobije litar dnevno. Ne znam da li se ljudi toga uopšte sećaju, mlađe generacije svakako nemaju pojma o tome. Mogao si da dobiješ litar mleka dnevno, odeš, stojiš u redu sa penzionerima, pokupiš mleko. Ja sam imao dogovor da dobijem uvek 2, zato što sam imao mlađeg brata koji pije puno mleka. I onda je taj penzioner rešio da uzme pravdu u svoje ruke, pa izvadio pištolj i to je onako bila frka panika. Ali to je baš onako simbol tog vremena. Mada mogu da zamislim da se recimo danas tako nešto desi, možda ne oko mleka, ali danas ljude trigiraju baš svašta. Pa šta znam, da neka tuča u Lidlu, tako nešto zamišljam. Pa izgledao bi ovako. Ne, to bi ostalo. Ali, pa znaš kako, Zlatko je uvek bio jako dobar i to je nešto što mogu da kažem da je sličnost između mene i Zlatka. Ja pretpostavljam da bi bio sličan meni, možda ipak onako ispečen nekim iskustvima životnim gde se možda u ovoj zemlji ne isplati biti dobar ili tako nešto. Ali verujem da bi Zlatko bio na pravom putu i verovatno bi bio neki arheolog ili tako nešto, neki istraživač, pošto je uvek voleo da zabada nos u tuđe poslove. I to bi isto imalo smisla, mada, iako je bio buckast, mislim da je Zlatko neko ko voli da se kreće, da ide tu i tamo. I nisam siguran da sedi u radnji tako po ceo dan, da to mu ne bi baš bilo cool. Meni bi to bilo cool. Ja bih volao da sedim u radnji sa životinjama, to bi mi baš bilo strava. A ne, to se stalno dešava. Kad god kažem ljudima ja sam montažer, ono, jesi li ga montirao i kako montira. To su dve stvari koje mi uvek prvo ljudi kažu, to je prosto tako. Od toga ne može se pobegne, a nisam ja jedinstven, svim mojim kolegama montažerima je ista stvar. Da, i treća stvar je, ali bi mogao mi montiraš bojler. Mislim da je reklama teža stvar zato što se tu puno glava pita. Imamo klijente, u taboru klijenata postoji ono više ljudi, onda imamo marketinšku agenciju, tu je takođe više ljudi koji se sudaraju i na kraju imamo kreativu, odnosno ljude koji kao produkciju koja to izvodi radove, što bi rekli, tako da mislim da je reklama znatno teža i komplikovanija, a spotovi su nešto što se organizuje 2 nedelje, snima 1 dan i kao prosto gotovo je jako brzo. Mislim da je teže montirati film. Duže traje, potrebno je bar 2 do 3 meseca da bi se jedan film izmontirao. Omiljeni lik mi je Duško Duguško, to nema greške. On mi je omiljeni Looney Tunes lik.
A ironija sudbine je da sam dao glas u svemirskom basketu Speedy Gonzalesu. Tako da, ali i on mi je bio drag kad sam bio mali, baš sam voleo Speedy Gonzalesa. A kad bi ja bio lik iz crtača, verovatno bi bio neka životinja. Ja mislim da bi bio životinja, zato što su ljudi u crtačima uvek predstavljeni kao kreteni, a ne percepiram sebe kao kretena, možda su neki ljudi imali takvo iskustvo sa mnom, ali ja sebe tako ne percipiram. Nije tačno, zato što brzina kadrova se menjala od 2000-ih na ovamo, zato što su postojali filmovi dosta spotovski. Mislim da se to sada ustalilo, ali takođe mislim da Hollywood ima problem sa ritmom i dinamikom, zato što su filmovi često duži 20 minuta, jer je tako rekao producent ili algoritam ili u krajnjoj liniji reditelj, mada se oni najmanje pitaju. Tako da filmovi bi mogli da budu kraći i opušteni i bili bi bolji. Pa mogu da kažem da da, zato što crtani filmovi, njihova proizvodnja traje duže. I to znači da se ipak nekoliko godina promišlja šta će da se uradi i postavljaju se okviri koji se onda kasnije služe kao nešto čime se navodiš, kao autor, a filmovi se danas proizvode jako, jako brzo. I u tom smislu, što je brzo, to je i kusu, pa u tom smislu crtači su bolji i to imamo primer Spider-Man Into the Spider-Verse koji kao je superiorniji od stvarno bilo kakvog superherojskog ili čak nekog drugog filma. Ima jedna knjiga koja mi je kao promenila život, nisam mogao kao klinac da naučim tablicu množenja. I postoji knjiga koja se zove Bilboke, matemagična avantura ili tako nešto, gde on sve vreme uči da množi, taj Bilboke. Ide kroz neku magični svet matematike i kao ta knjiga, remek delo, to neki Šveđanin valjda napravio, ilustracije su bile fantastične i znam da postoji 2 puta izdata kod nas i svaki put je dosta nezapažena, postoje samo hardcore fanovi Bilbokea poput mene i možda još jedno 2-3 osobe koje znam, ali mislim da ljudi ne znaju za tu knjigu. Tako nešto, da, mislim da je 3. razred u pitanju, možda čak i drugi. Nisam siguran, ali to je to. Danas su popularni oni kursevi, ne znam, imaš na YouTube-u dosta toga. Međutim, rekao bih toj mladoj osobi da ipak proba da upiše faks, koji jako izgleda kao gubljenje vremena. Toliko finesa se tamo nauči, da onda sve ovo što postoji kasnije na YouTube-u i na kursevima i šta ja znam, bude samo nadogradnja toga i onda možeš da kažeš da si apsolutni car u tom poslu i kao... Ali dosta je i do individualnog nekog osjećaja. Montaža je zanat, ali je takođe i umetnost, pa onda mislim da čovek ipak mora da bude malo namikiren na to. A danas sa ovom tehnologijom koju imamo svako može da bude montažer i ja nemam ništa protiv toga, ali mislim da možeš da budeš bolji montažer ako završiš neke škole, bar zato što razmenjuješ dosta iskustva sa drugim ljudima u okviru te 4 godine ili 5 godina, koliko sad to traje. Ja svakako jesam, ali znaš šta, ima i puno toga što ni ja ne znam. Kada si montažer koji se bavi određenom nekom stvari, upadneš u tu repeticiju i neke stvari znam savršeno, a neke stvari moram i ja da pogledam YouTube da vidim o čemu se radi. Ja se nešto sada batrgam. Ko moj deda što je u 70. godini krenuo da se vraća unazad i da prepričava svoje priče, ja sam sada tako pokrenuo 2 stvari. Prvo je nešto hteo sam da snimim neku pesmu, međutim, relativno brzo sam odustao, zato što apsolutno nemam vremena za to. Prosto ne mogu od svog posla da stignem ništa drugo. Međutim, ono za što ću da nađem vreme nije muzika, nego je strip, jer sam rešio da sve svoje stripove sad napokon objavim kao knjigu i sada ovo izgovaram da bi bilo zvanično, da me ništa ne bi sprečilo da se to desi. Da, preću da se vratim u strip sad trenutno, nego u muziku, ali nikad ne reci nikad. Pa poručio bi posetiocima Red portala da pokušaju da budu veseli i da izađu na ulicu sa osmehom, jer sam shvatio da
ima sve manje osmeha na ulici i bilo bi mi draže da kad idem od svoje kuće na ovaj posao ovde u centru grada, da vidim nasmejane ljude na ulici. Eto, to je lepa poruka.